kocka, bacanje kocka. Upalio sam. I šatko je jako bitno, kužiš. Kogod ima ove detektore sa National, sa taj čip. Pa i mora biti čip. Ispod prosjeka. Debelo ispod prosjeka. Malo niže, čuću ja prvi. Malo niže. Tako da, u podjelom. Sera, pa se vidim. Fajno se ne znam. Jebem ti malo, e. Kusi kurac. Šta je sam? To manjka prihvala. Ne mogu ja spraviti. Dobro ga bacio. Kusi Bože, bro. Pa 5-5, to je 5. Nisam mislio dalje, ja sam mogu tim sotkrije. Nećemo sad. Ne još. Pa si vjesno. Svaki spela. Lijepo se spela. Sve. Ljudi, ko ima punjat za Android? Vidi ga! Lopom daš i upred. Snimaš ovaj vrhunski. Vrhunski. Neki najveći doba u povijesti igara. Šta, mora na Badu odgovorit pa... Kako Badu, Bura, Zenači... E pa to je moj punjač. Kako je to tvoj dešvac? Pa tu mi je bio stolni list pa. Možda i nije. Možda i nije. Opa! Samo da ne piše Samsung na njemu, bilo bi ovo. Pa ne imam atak. I gdje ga staviti ovako, neko će to razgaziti. Da, vezu. Ne, ba, vezu. Ja, 6 euro. Isto target, to je dobro izbavljeno. Tri u ruci, jedan mjesto da znam. Htio sam brifat. Ovo, stop, maš. Šta Big Red kaže još? Ja ne žumim bo. Nešto zlo. Da, da, ne žumim. Sad si izgubio. Skill. Skill karte. Žrtu i jarci. Još je najljepši kart. Pitan se šta sam lukao. Ovo peće i jemo. Ide ti otek kao glavu. Telefon možda. Možda. Možeš para za curac.
Imam za ovo, jeftin. Ovo što mi je. Da vidi sajte. I sve da se pripremi. Aha, nemam ništa za trik sajte. Još. A, nemaš drova. Kako šteta. Što nemaš drova. Baš šteta. Ma ide u Isuse. Isus radi. Majčkica. Bro, ti je teško. Gracias.